9 ljudi gleda. Bravo! Ovaj će preko gula. Eno namišta je kod ej. Tako on dođe da nije srednjak se umari. O jadan ti se. Nemoj, gasi. Gasi live, prekiramo, gotovo. Evo, jedan najljutiji prvo. Kaže, gasi live. Gasi, evo. Na kakav da je gijem?
Da sara pista, pravi beke. Beke. Oi. Ede skurči. Ajmo škorik. Ništa, dođeš ti kod mene, gore kod mene. Ja sam sve u pravnom selanju. Ajde doma. Mi se sa ovo.